Suzanin izbor. I dalje se nalazimo u hotelu Heritage. Heritage na engleskom znači nasljeđe. Znači da je ovaj hotel, koji se nalazi u centru Beograda, veoma blizu Bogoslovije, nosi svo nasljeđe dobrog, najboljeg, tradicionalnog, a i modernog hotelijerstva i kulinarstva. Dođite, pogledajte, jako je lepo. Ja sam ovdje nekoliko puta slikala neke modne editorijale, imaju lepe apartmane, lepe sobe, pogled je božanstven, a ja sada imam najbolji pogled koji sam mogla zamisliti, a to je pogled na Merimu Njegomir. Jao, Suzana, hvala ti, o, kakva je najava, hvala ti od srca. Hvala ti što si došla. Moram da kažem da je Merima Njegomir našla svoje utočište van grada. Ti sada živiš na Kosmaju i veoma cenim to što si zbog Suzaninog izbora došla u Beograd. I to po ovom vremenu, da. I to po ovom vremenu, ali priznajte ovdje lepo. Ne, meni je ovaj Kosmaj tako blizu u stvari. On uopšte nije daleko. Nekad se dešavalo da u Beogradu na semaforima provedem po 50 minuta, po sat vremena, a meni upravo toliko treba da ja dođem do mog Kosmaja, do moje Slobodice, do onog divnog vazduha. Kako si se odlučila da napustiš Beograd? Pa, jel ja upravo razmišljam o tome? Pre par godina moji sin i čerke kaže, jao, pa svako ima nešto na van grada, samo mi nemamo, i onda se dogovorimo da nađemo nešto. I hteli smo u stvari da imamo lep pogled, to mi je najvažnije bilo. Onda smo krenuli svi u potragu i jednom moj Marko i čerka Jelena zovu i kaže, našli smo najlepše mjesto u Srbiji. O, reko, divno, jel možemo da rezervišemo? Reko, rezervišite. I kako sam odlučila? Ono, napravili smo neku malu montažnu kućicu i odlazili smo tako jednom mjesečno, pa jednom u dve nedelje. Dok ja nisam u stvari shvatila da je meni mnogo lepše tamo. Onog momenta kad ja dođem na taj plac, ja se odjednom dobro osjećam. Odjednom kao da su nestali sve obaveze, svi poslovi, svi problemi, sve to što sam u stvari donela, onako nešto zahuktala iz grada, odjednom se ja tu dobro osjećam. I kažem, čekaj, zašto ja ne bi ovdje živjela, odem lepo u Beograd, odradim šta imam ili odem negde po Srbiji ili otputujem. Tako da mi je tu sad baza. Deca rastu, odlaze iz tvog gnezda. Iz krila, da. Jel ti nedostaju? Pa ne, zato što, ako misliš zbog toga što živim na Kosmaju, ne, jer ja sam svaki dan u gradu. Četvoro dece i napraviti takvu briljantnu karijeru, to je za mene i dan danas enigma. Pa možda i za mene. Kako je to sve tako išlo glatko? Ma, nije tako išlo glatko. Dok se okreneš, kažu, Merima dobila prvo dete, drugo, treće, četvrto. Već kad je došlo do četvrtog deteta, već familija me gledala malo iskosa, jer su za prvo, drugo, ono donose zlatnik, pa kao to je, što je običaj kod nas, dukat za dete, pa drugo, dukat, treće, sada, dokle će. Tako da, svi su odahnuli kad se rodio Marko kao četvrti, pošto sam ja rodila tri ćerke i sina, odahnula je familija. Tvoja pojava na estradnom i diskografskom nebu Jugoslavije tadašnje bila je veoma zanimljiva. Ja ne znam da li si ti školovala glas, naravno, ali ti imaš operski glas. Yes. I to je sve bilo jako čudno. I trebalo je par godina da se ti i repertoarski, ne samo ti, nego da kompozitori osete šta tebi treba. Šta je bio u stvari taj prvi veliki hit i taj prvi pogodak koji te je izbacio u orbitu? Pa, prva ploča, single ploča, već je skrenula apsolutno pažnju na mene i na moj glas, odnosno Tozovac, koji mi je kasnije bio i kum, kad me je čuo, njemu se izuzetno dopao moj glas i on mi je komponovao dve pesme. Jedna je bila Volela sam tebe, dragi, koja se neverovatno slušala naš dragi prijatelj Sloba Stojiljković, debeli, na 202 radio. On, a nekad pre toga je bio na prvom programu, jutarnji program je radio. Malte ne, svako jutro je počinjalo tom pesmom. Međutim, bila sam sopran i mnogi su govorili da ne valja sopran u narodnoj muzici, pa onda kad je trebalo da snimam neke pesme, onda su me ubeđivali da ja ipak spustim to. Čak mi je jedan kolega u studiju rekao, to sam pričala Oliveru Njegu, mom dobrom drugu,
I on se toliko smeo, nije mogao da veruje. A meni taj kolega u studiju kaže, nemoj tako čisto da pevaš, krči malo. Krči malo ako mora. Kaže, pa ne mogu da krčim. Kaže, pa to voli narod. Pa znam, ali kako ja da krčim sa mojim sopranom? Da. Ali uglavnom smo imali velike pevače, to su bili soprani. Koliko imaš radijskih snimaka? Pa mnogo, mislim preko 200. Vrlo vodim računa i šta snimam i kako snimam i mora pesma da ima neku poruku. Nisam se povela za ovim neka bude hit pa pošto po to. Nisam pevala ove pesme što se pevaju u diskotekama. Verovatno bi imala mnogo više posla i možda zaradila više para, je li tako? Mnogo izvorne muzike si opevala, izvornih pesama. Da li postoji nešto što nisi pevala, a što želiš? A pa ima toga dosta, ali eto, od izvornog repertoara, to je nešto što ja baš volim. A to sam i slušala kao dete. I to je jednostavno bio Radio Beograd, jedna jedina stanica koju je moja majka pokojna od ujutro od 5 pa do uveče je svirao radio i pevali su fenomenalni pevači, pevale se te izvorne pesme. Tako da sam ja obradila i crnogorski repertoar, imam 3 CD-a sa crnogorskom narodnom muzikom, najveći deo repertoara Ksenije Cicvarić, zatim srpska, ona šumadijska muzika, zatim Sevdalinke sam snimila, zatim Vranje, a naročito ruske pesme, to mi je onako posebna ljubav, to ti znaš. Da je to, ruska pesma je nešto onako što ja duboko osjećam i što izuzetno volim. Snimila sam 2 CD-a, odnosno sad je treći evo na redu da se izda, tako da volim tu izvornu muziku. Ima pesama koje bih rado snimila, a pevam ih na koncertima, a nisam ih nikad snimila. Naprimjer, Od kada mi frula ne zvoni. Mislim, puno romansi ima. Snimila sam i romanse sa tamburašima i vojvođansku muziku. To su pesme koje traju, koje su u stvari svojim trajanjem pokazale da vrede i da je to nešto što će ostati, što je bilo i pre nas, a i posle nas. Na koliko jezika pevaš? Pa bila sam spremala svojevremeno koncert na 20 jezika. I dalje to bih mogla da uradim, ali je to podrazumevalo da, naravno, veliki finansijski ulog treba. Naprimjer, za 20 pesama moraš napraviti 20 različitih aranžmana. Moraš imati bar 2 ili 3 orkestra koji će to originalno odsvirati, ili tako? Tako je. Ne možeš sve sa jednim orkestrom i sa istim aranžmanom. I onda je tu malo bio problem. Međutim, vrlo često imam priliku da otpevam. Bio je jedan susret balkanskih žena, to je neverovatno bilo, gde su bile Bugarke, Rumunke, Albanke, Turkinje, Grkinje. I onda sam ja iz pesme u pesmu pevala, svakoj grupi sam se obratila, tako da to je bilo u Domu vojske u Beogradu. Kad su Bugarke čule njihovu pesmu Hubava si moja goro, one su pojurile na binu, tako da su sve sa mnom pevale. Možeš zamisliti kako je to lepo kad Bugarke pevaju ti njihovi glasovi fantastični. Tako da bilo lepih momenata na tu temu. Ja sam čak na Kolarcu tebe slušala, pevala si i operske arije na solističkom koncertu. Da. I svaka čast. Pevala sam Ave Maria, da. E pa dobro, znači pomenula si, ja sam učila solo pevanje, ja sam završila 4 godine solo pevanje u našoj zemunskoj školi u Kosta Manojlović, kod poznate profesorke Milice Popović. Kako čuvam glas? Verovatno imam tu neku tehniku koja, evo ja i kad govorim, to se verovatno jako daleko čuje, iako se trudim da tiho govorim. Imam tehniku koja prosto ostaje za sva vremena. A naravno ne pušim, naravno pred nastup nikada ne pijem crno vino i nikada ne jedem orahe, jer to smeta jako. I šta radim? Stalno pevam. Želim ti dobro zdravlje, jer sačuvati glas znači biti i zdrav. Kada puno radiš, kada puno putuješ, menjaš vremenske zone, ne spavaš redovno, neredovno jedeš, smena godišnjih doba,
Treba sačuvati imunitet i pomoći svom organizmu. Evo, International Health. Divno, da znaš, gledala sam tu reklamu i mislim da sam čak jednom i kupila i popila tu jednu turu. Tako da će mi ovo biti sigurno značajno. Obavezno, obavezno. Sad je baš vreme kada prosto... Treba, da. Bujaju sve moguće infekcije. Znaš šta, ja imam alergiju na ambroziju. I čula sam da je ovo dobro da diže imunitet. Takođe, evo, čekate i jedan potpuno ženski poklon. Pa Suzana, baš si me obradovala. Mnogo ti hvala. Vrlo zgodni za tašnju. Sve mi imamo parfeme, imamo sve i svašta, ali uvek ti nedostaje taj jedan mali flakon koji ide u tašnju i koji je uvek sa tobom. Tačno, da. Mislim da su različite mirisne note. Što je lepo. Vrlo su lepi, vrlo su sveži, ja to koristim. Sveži, baš ima svežinu, da. Ja ću se malo, ne znam šta je ovo. Ima svežinu. Da, ima muških i ženskih, ali za tebe smo odabrali dva najlepša. Prelepo, mnogo ti hvala. Pa da znaš da si me iznenadila i obradovala. Pa, znaš šta, svi mi volimo poklone. Pa volimo, da. Pogotovo ako smo eto tako upotrebljivi, zgodni, zdravi. Ovo je stvarno dobro za tašnu. Hvala ti što si bila Suzanin izbor. Sa zadovoljstvom. I ja predlažem da nešto i pojedemo. Da li si za? U nasleđu, jel? A, u nasleđu. Da, da. Kako da ne? Hvala. Hvala još jednom. Suzanin izbor ide dalje. Još jedan Suzanin izbor odnosi se na lepotu. Ko o čemu ja o lepoti, ali pravo da vam kažem, najlepša žena je negovana žena. A ja vam ovoga puta opet preporučujem kozmetičku liniju Dr. Grandel. Evo pogledajte što sve nude, ali sada da se fokusiramo na Beauty Gen ampule. Beauty Gen ampule su veoma zanimljive upravo zbog toga što se u njima nalazi koncentrat snežne alge i anti-aging peptida. Tako da ako vam je potrebno da zablistate neke večeri ili za neku priliku, otvorite ampulu, nanesite je laganim pokretima i lagano umasirajte u kožu lica, vrata i dekoltea i nakon nekoliko minuta nanesite svoju uobičajenu negu i naravno dekorativnu šminku. Za produženo dejstvo Beauty Gen ampula predlažemo da u trajanju 4 nedelje dva puta nedeljno ponovite ovaj postupak. Znači, lagano utrljajte u lice, vrat i dekolte. Nemojte zaboraviti vrat i dekolte, to je jako važno. Dr. Grandel kozmetičku liniju možete nabaviti u boljim snabdevenim apotekama. Kao lek, molit ću fino, lek za vašu lepotu. A Suzanin izbor možete pratiti ne samo na televizijskim ekranima, nego i na našem Facebook profilu, sajtu i na YouTube. Voli vas vaša Suzana.